I pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Drugu epizodu, mi smo tu sa Nenadom. Kad sam, ja ovdje stavio, Nenad je tamo i kad sam završio epizodu, skeleton je ušao i počeo da nas gađa, na kraju nas je ubio. Pa mi je pokupio stvari, pa mi je vratio, ali uglavnom... Pukao creeper. Sve je uglavnom izušlo iz lepa. Sve je uglavnom bilo lepa. Ubio sam ga ja. Sve je bilo lepo. A da, brate, opet je noć. A da, zato što sam izašla. Evo ga pao. Daj ga mene, bre. Nemoj mene da biješ. Sam ti ja pao. Koliko imaš oči? Evo ga skeli. O skeli, metrem ti ga strini. Što baš mene gađa? Oj skeli, metrem ti ga strini. Koji si nas traži u grini. Evo ga ja. Jedva čekam da nađem psa. Da mi ubija zombi. Evo ga još jedan mi vodi. Hoću ja jedan. Evo i pa ga tuči. Pa sam. Ću idem kroz vodu, da me ne vidi. Vidi me, brate. Mene, Nikola, provali foru. Ali je precizan, brate, skele. Pogledaj mi na mi... Uj. Ti putu. Pa da, ne može da baci strelu u vodu. Skroz, vidiš. Vidiš. Istrošit će strele. Kako da mi idemo? Tako. Pogledaj u pravom životu. Šta je? Pogledaj me. Dolazi, na primjer, ovo je strela, vidi. Ovo sam ja u Minecraftu, vidio. Vidiš šta ga nabacu strela ovdje. Vidio, Nikola. Ovo je skeleton, ovo sam ja. Ovo je strela, ovo sam ja. Dolazi skeleton. Svanjiva našo. Je. Da onda U završi. epizodi ćemo završiti kuću i otići malo u pećinu. Da. Da ne vratiš moj kramp. Ne, ću ti napraviti. Vrati ga. Napravi novi. Napravi ga ti, brate, dala sam ti stekan. To mi je sasvim dovoljno. Ne, koji se nešto banka, se radi. To ti se rado. Važno. Nikola. U ovoj epizodi šta ćemo raditi? Ja ću sad skupim drva da uradim kuću i da li ćemo imati dovoljno vremena da metal nađemo. Ajde idemo, Nikola. Gdje si? Dođi pored mene na ovom stolu. Čekaj. Beši. Ke? Jebote. Puče mi mač. Imaš jednu... Šta? Mrežu. Nikola, donesi puno kamera. Imam. Da mi daš? Sada nesi? Donesi puno drveta, napravimo čestove. Za svašta. 14. Žao mi je, brate, šta smo sve imali, brate. 2, 4, 6. Koliko smo imali samo hrane? Da. A ja se nabavim. Ja odem, uložim hrane i uzmem. Stavi čestove svašta. Stani prvo I napravi. Napravi papir. Napravi papir. Čega spavi papir? Pa tamo da mi daš jedan. Napravim. Napravi. Daj mi samo jednu nit. Da je napravili vunu, ti imaš 2 vune, imamo jedan krevet. Možemo da napravimo. Imaš jednu vunu? Ne bre, ali da mi daš jednu nit pa ćemo napraviti. Hajde napravi mi jednu nit. Jednu vunu. Napravi ti. Pa ne, dovoljno. Koliko ti fali? Jedno. Ti imaš 7. Napravi. 7 ili 4? 7. Sti gluvo?
Evo ti. Si bacu, ne to. Ovo, Napravi. ovo. Da. Klikni. Je? Napraviš je dvije sad. Baci. Idem ja malo da stavim da raste nešto. Da poraste neko drvo. Evo ovdje stavimo na pšenicu. Koje? Ovo što imam na ruci. Bogomil. Da poraste. Da. Nikola, a koliko imaš napravio? Što ga sam napravio? Što ovo? 5. Koliko se ja sjećam bez. Svaštara. Tu, Slučajno. koji je svaštara? Ovo zadnja? Ovo prva? Tamo gdje sam ja. Tu. Dostavim svaštaru. Cika, cika, cikaraka, cikaraka. Dana, idem ja sad. Ti završavaj kuću, ja idem po svinje i krave. Idi ti malo više svinje i krava. I slobodno daleko. Ne smijem, pa ću izgubit ću kuću. Neć, naći ćemo se lako. Jebote, ne rade. Šta prdiš? Izvinite se, slipa mi izletelo. Izletelo. Izletelo mi sam ja krijem. Evo je chicken. Kako ska? Gledajte, dobijemo chicken u Poljska. Izvinite ljudi zbog ove pećine. Pećina. Ima metal. Ima ovdje na koliko ti djavoć. Kopaj. Čime? A bez kjera idu pičku materinu. Imaš kramp? Ne. Ima metal. Gdje si? Ubit ću me skinuti. Skinuti. I to dolaz vam. Gdje si? Ja ovo sam dole moram da pojdem do sebe. Vidim ti me, dole negdje. Beži, šišmiš u pičku materinu. Ne vidim ovaj šišmiš. Šišmiš. Debelaš. Šišmiš. Debelaš. Nista kod fuli debelaš. O jebem. Ja zašto sam ja rekao da napravimo most? Ja sad 3 Ajde sata. dođi bre. Čekaj, prelazim vodu. Evo. Treba jebem ti mater, sad ću se naći. Mi smo u prošloj onoj parti. Koliko smo imali vona? Koliko mi pali, jebo Boga. Koliko? Jebo Boga, meni na vidu i na fodu. I još metala. Još metala, ne više. Dobro, imamo za kofu. Imamo za 50 kofa ako hoćeš, gledaj. Nade. Niste malo izazanci. Jebim ti mater.